Potpredsednica vlade Srbije Zorana Mihajlović izjavila je danas da izvinjenje predsednika Češke Miloša Zemana za bombardovanje Srbije 1999. godine veliki događaj za našu zemlju i srpski narod. Marija Stošić, televizija Bela Miniš. Pitanje za potpredsednicu vlade i ministarku Mihajlović. Srbija je dobila prvo javno izvinjenje za NATO bombardovanje. Šta to govori o srpskoj politici danas? Pa izvinjenje Češke i predsednika Zemana našem predsedniku i srpskom narodu, dakle svima nama, za agresiju koja se desila 99. godine i Niš i svi gradovi to odlično znaju šta smo tada prolazili, ja mislim pre svega da predstavlja još jedan veliki dokaz ispravnosti politike koju vodi predsednik Srbije gospodin Vučić, ali u isto vreme daje jednu veliku snagu da nastavimo realizaciju naše politike o Kosovu i zaštiti građana, naših građana i građanki na Kosovu. Ovo je velika stvar i jučerašnji dan jeste veliki događaj za celu Srbiju, odnosno za naš srpski narod. Podsetimo, predsednik Češke Miloš Zeman rekao je juče predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću da je bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije bilo greška. Izvinio se i zamolio srpski narod da mu oprosti.